Sa početkom septembra i poboljšanjem epidemiološke situacije, Narodna biblioteka Pirot vraća na snagu dvosmenski rad. U vreme vanrednog stanja ova ustanova kulture nije radila. Ponovo je počela sa radom 11. maja, ali ne sa korisnicima. Mi jesmo obavljali poslove koji inače ne dolaze toliko do izražaja, kao što je digitalizacija, kao što je obrada knjiga, nabavka, izdavaštvo. Jedino je trpeo rad sa korisnicima. Oni su imali pristup elektronskim izdanjima biblioteke, mogli su da prate neka dešavanja koje smo redovno objavljivali na društvenim mrežama i na sajtu Narodne biblioteke Pirot. Međutim, jesu ostali bili uskraćeni za taj neki kontakt sa bibliotekarom, za dolazak u prostor biblioteke za kulturne programe. Kulturnim programima se još uvek nismo, nažalost, vratili, ali i to će, verujem, u narednih mesec dana krenuti da se vrati u neku normalu. U biblioteku se sada može u strogo poštovanje mera prevencije, kaže Kostićeva. Nemaju priliku da biraju same knjige, odnosno obično dođu pripremljeni, znaju šta im je potrebno i bibliotekari su ti koji im izađu u susret, pronađu traženu knjigu. Obično gledamo da u prostoru podzemnog odeljenja budu do dvoje korisnika, već su se navikli da nema šetanja između polica, biranja knjiga, još uvek ipak nastojimo da ispoštujemo sve propisane mere i mislim da su to prilično dobro prihvatili. Gledaju prethodno proverena sajtu, pošto sada smo automatizovali proces pozajmice i oni u svakom trenutku mogu da ustanove da li tražena publikacija je rezervisana, da li se nalazi na policama biblioteke ili ne. Tako da već kada dođu oni su pripremljeni, znaju da li mogu da pronađu tu knjigu ili ne. Biblioteka se u kontinuitetu minulih meseci bavila digitalizacijom, obradom i izdavaštvom. U okviru redovnog godišnjeg otkupa Ministarstva kulture nabavljen je određen broj knjiga za sva odeljenja, dodaje Kostićeva, koja su dostupna korisnicima. Uprkos novonastaloj situaciji, biblioteka ne odustaje od pripreme jubilarne 10. čitalačke značke od obnavljanja. Mi nismo odustali od ove manifestacije. Ove godine je trebalo se održi po 11. put, znači bio bi nam jubilej 10 godina kako je čitalačka značka ponovo vraćena među pirotske osnovce, međutim, bili smo prinuđeni da to samo odložimo, ne i da u potpunosti otkažemo manifestaciju. Nastojat ćemo da nismo još sasvim rešili da li će to biti u pisanoj formi ili ćemo kroz čitalačke dnevnike decu ocenjivati, dogovorit ćemo se ovih dana i obavestit ćemo i škola, znači čitalačke će biti jer se i roditelji javljaju, pitaju i deca su zainteresovane, čitala su. Tako da tokom oktobra, koji je ovako mesec knjige, znamo da je u oktobru prva nedelja, dečja nedelja, kada svake godine na biblioteke nastoje da održe neke programe za decu, mada mi smo aktivni tokom cele godine što se toga tiče, gledat ćemo da održimo, znači, malo modifikovanu čitalačku značku, ali da nje ipak bude i da nastavimo tu lepu tradiciju. U okviru izdavačke delatnosti tokom letnjih meseci biblioteka je izdala tri knjige, zbirke priča Nataše Panić, Luda žena i Lene Tigran, Ljubavne tajne i dopunjenog izdanja knjige Bobana Mitića, Naši u belom svetu.